Da li vi možete da nađete neku logiku u tome zašto bi nekom bio interes da sakriva podatke koliko je vazduh zagađen? Sakrivaju sve. Sakrivaju ono što ne mogu da sakriju. Ono što se trenutno dešava u Srbiji je na sve strane stižu poruke ne damo, odbranimo, zaštitimo, sačuvajmo, spasimo. To su građanski pokreti, građani koji su silom prilika okupili da brane reku pored koje žive, da brane šumu kojim kasape, da brane da ih ne zatruju recimo u Loznici i tako dalje. Trenutno je nagon za pljačkanjem naših prirodnih resursa još uvek jači od našeg nagona za preživljavanjem. Međutim, kad pogledate tu sliku, ljudi su se na sve strane pobunili. Mi se nalazimo pred ekološkim ustankom, ja to stalno ponavljam, sam siguran u to, zapravo će oni koji su nas svrstali u kategoriju biološkog minimuma, će se uskoro suočiti sa gnevom naroda, s obzirom da smo mi došli do tada da nemamo šta da dišemo i nemamo šta da pijemo. Prema tome, svako, evo to važi za Staru planinu, važit će za celu Srbiju, gde god se pojave njihovi bageri, naleteće na barikade ili ćemo ih demontirati. Znači, fizički ćemo sprečiti svaki nasrtaj na naše reke, to govorim za Staru planinu, to se dešava svuda po Srbiji. I evo, pošto sam počeo ovako oštro, mogu odmah da najavim za 9. april protest pod nazivom Ekološki ustanak. Može da se zove i drugačije, na primjer, protest protiv svega, jer je dotle došlo. Znači, ljudi više ne mogu da dišu, ljudi nemaju vodu, ostaju bez vode, ljudima se zatruje zemlja, ovde se sprema apsolutna apokalipsa, ja zovem ekokalipsa. Znači, ljudi su prinuđeni da bukvalno da brane svoj opstanak. Prema tome, ja ću pozvati sve ljude, još jednom, da 9. marta se spreme za veliki ekološki ustanak ispred Narodne skupštine. Mi znamo šta ćemo tražiti i znamo kako ćemo te zahteve sprovesti. Možemo tome i kasnije, možemo i odmah. Dobro, 9. aprila, a ne 9. marta. 9. aprila, sad je mart. 9. aprila. Treba nam vremena da se spremimo, a bit će to najavljeno.